Čujemo Gorana Prpića. Evo Gorane, da čujemo, posebno ste nas pozvali da bi željeli nešto reći. Evo, ne znam, prelila se čaša, evo ja pozivam sve Zagrepčane koji su blizu dvorane, otvorit će se ulaz svima koji su željni pomoć našim igračima. Trebamo svaku moguću pomoć, svakog čovjeka, svaki glas, nek navijaju, nek se deru, nek rade što god hoće, samo neka popune dvorane, jer ovo je sramota. Sramota da nema publike, ali meč je još otvoren. Želimo puno sreće Marinu Čiliću, nećemo vas puno zadržavati. To ćemo mi tu na klupi rješavati. Hvala lijepo, dakle, dragi gledatelji, čuli ste, ulaz je besplatan, dođite, još se igra, sve je još otvoreno i podržite naše tenisače. Zanimljivo, nikad viđa.